see trees of green. Izgubljena zemlja. Yeah. Red roses too. Magično mesto koje čeka. Nekog posebnog. Ko će da je oživi? Nema šanse. Zemlja čudesa je otvorena! Čoveče, ovo će biti sjajan dan! Jedan, dva, tri, krok! Spremite se! Drž se, mali. Mi smo čudo zemlje čudesa! What a wonderful world. Park čudesa. Uskoro u bioskopima u 2D i 3D verziji.